Zdravo svima, danas pripremamo karfiol na jedan vrlo jednostavan i lep način. Pravi se jako brzo, a ukusno je i ne košta mnogo, a i veoma je zdravo. Iskoristite sezonu karfiola i barem jednom pripremite ovo za neku večeru ili ručak. Najprije je potrebno da iseckamo karfiol. Ove delove ćemo da odsečemo. U šerpu sipajte vodu pa dodajte jednu kašičicu soli, promešajte, stavite karfiol. Tako, otprilike će biti sasvim dovoljno. Ovdje imam inače oko 1 kg karfiola. Stavit ću sada da se kuva. A dok se karfiol bude kuvao, ćemo da pripremimo preliv tako što ćemo da razbijemo 3 cela jajeta. U jaje ćemo dodati jednu kašičicu vegete kao i malo bibera. Dodat ćemo pola kašike senfa. Ukoliko ne volite senf, slobodno ga izostavite. To ćemo sada ovako da umutimo. Dodajemo zatim 250 g kisele pavlake. I nju ćemo umutiti zajedno sa jajima. Kada smo lepo izmešali, sklonit ćemo na moment sa strane. Nakon što proključa karfiol je potrebno kuvati još 5 minuta. U vatrostalnu činiju ću da sipam najprije malo ulja, a zatim da je podmažem. Uzet ćemo jednu kašiku kukuruzne palete, a zatim posuti. Može i 2 kašike. Ona bi trebalo da upije višak tečnosti, ukoliko bude, i da da malčice onu hrskavost odozdo. Sada ćemo da ubacimo kuvani karfiol i malo ćemo i ovako da pritisnemo kako bismo ga blago i usitnili. Sada ćemo da prelijemo preko karfiola ovu smesu koju smo prethodno pripremili. U ovu smesu možete da dodate i 1 čajan izmječenog luka, da će karfiolu potpuno drugačiju dimenziju i ukus, a možete i ovako. Također možete da naseckate i malo peršuna, nekada dodate šunku ako želite tako neku varijantu. Sad ću malo da pritisnem ovo kako bi svuda bilo ove smese. A za ekstra ukus i hrskavost odozgo ćemo da narendamo kačkavalja. Količinu kačkavalja narendajte onako po svom ukusu koliko volite. I na kraju ćemo da dodamo i malo slatke začinske paprike, ovako, za dodatno lepši ukus i izgled. Ako imate dimljenu papriku, još bolje. Eto ga. Ubacujemo da se peče u već zagranu rernu na 200 stepeni. Pekla sam ga nekih 30 minuta i ostavila vrlo malo da se ohladi, možda nekih 5 minuta. I evo, pokazat ću vam, dragi moji, jako je ukusan, divno miriše i na ovaj način ga zaista svi jedemo. Ti sami da je još uvek vruće, zato se ovako malčice odvoje kada se vadi, ali ukus je baš odličan. Imamo malo klopova koji krade sa tanjira, kao što vidite. Jako lepa kombinacija ukusa, meni se dopada. Pišite mi obavezno u komentaru da li vam se dopada ovaj recept. Puno vas pozdravljam i želim sve najbolje. Ćao!